Pozdrav moji dragi radnici svetlosti. Nadam se da ste svi raspoloženi, da se dobro osjećate, da ste imali super vikend. Da ste imali vikend suprotan nego kako sam ja imala vikend, pošto uopšte nisam imala dobar vikend. Znači, ovaj vikend sam jedva preživjela. Neki od vas, znači, koji redovno prate moje videe, znaju da sam ja vegan, da sam od nedavno počela da se hranim vrlo ovako frutarijanski, laka hrana, high carb, low fat. I jedući takvu hranu, znači vrlo je, ta hrana je vrlo laka i mi na to nismo navikli, uvijek smo navikli da jedemo tešku hranu i prosto naše telo se na to navikli. I desilo mi se to da sam u petak, znači, pošto je inače jako, znači to me čale moj naučiš kad sam bila mala, da volim bijeli luk i da ga jedem u nenormalnim količinama. Do tačke padanja u nesvest. Ja sam tako, po staroj navici sebi stavila ko gomila, isekla sam 6 onih čenova malih i stavila u ovu pastu koju jedem, u stvari u taj sos, i to je bilo previše. Znači, ja mi verujete da mi je 3 dana bukvalno goreli su mi zidovi mog želuca i stomaka, znači to je bilo strašno. Uglavnom, pošto vidjela sam da je neko postao, gde su vidi, tu su vidjela, šta da radim, bukvalno, znači stalno me nešto, teo, ne znam što se dešava. Možda treba malo da usporim, ne treba. Uglavnom, hoću da pričam danas, vidim da se digla prašina, znači neke maječke su poludele na ovaj moj video, kako zove video? Ova devojka što se javila za... Moj muž gleda druge žene, da. Prije svega, znači prije što krenem ovo što da pričam, hoću samo da kažem jednu stvar, a to je da sam ja do sada snimila jako puno videa, znači ima preko 500 videa. I više, pošto imam sad drugi kanal. Ne znam, uglavnom ima jako puno videa. I u mnogim videima, znači ako možda nije bila ta konkretna tema u naslovu videa, ja sam se dotakla tog pitanja. A postoji baš videj, znači koji ću ovdje sad ovako da poređam, u kojima govorim baš isključivo o vezama, odnosima, partnerima, ljubavima i tako te stvarima. I onda ja, pošto sam već 100 puta odgovorila, možda sada na ovim... mojim videima odgovori na vaše pitanje zvuči malo strogo i šturo i onako kao neka sirovina, ali to je zato što sam već pričala o tome ranije i onda prosto nekako ja kao računam da ste vi gledali već sve te moje vide, što naravno nije slučaj, i trudit ću se da sad malo onako se smirim i opširnije pričam u buduće, da ne bi bilo ovako nekih pogrešnih tumačenja i šta ja znam, pošto kao što sam rekao, znači od nečemu sam pričala i onda to zvuči kao da ja sad mislim ne znam šta, ne znam kakav stavio, znači to uopšte nije tačno. Tako da eto, ako imate vremena pogledajte ove moje videe koje sam vam ovdje poređala, da biste u potpunosti shvatili moj pogled na svet vezan za partnere, za ljubav i tako to. Ono o čemu hoću pričam danas jeste, znači, broj jedan pitanje koje mi šalju muškarci, isto kao i žene, znači number one, znači više čak i od zakona privlačenja i kako da manifestujemo ovo i ono, znači jeste samoća, usamljenost, ljubav, kako manifestovati partnera, kako ovo, kako ono, znači to je glavna stvar i to je ono meni u isto vrijeme i tako nekako nežno, zato što se time pokazuje da stvarno ono što mi najviše ljudi želimo je da budemo voljeni. Da nas neko zagrli, voli, zaštiti, da bude ono naše sunce i što mi je onako baš drago. I naći savršenog partnera na prvi pogled možda kao nije lako i šta ja znam, ali u suštini jeste. I hoću da pričam sad malo o tome i zakačit ću se i razvode i nekih tako stvari, ali eto. Počet ću tako što, znači kako naći srećnog partnera, kako, znači to me je 1000 žene i muškarca pitao. Ono što je po mojom mišljenju prva stvar, to sam uvijek i govorila, znači ti ne možeš ništa u životu postići
pa čak ni partnera naći savršenog, ako prvo ne središ sebe, ako ti polaziš iz neke tačke potpunog haosa, ti si žrtva, život je ovakav, ti si imala ovako iskustvo, imala si onako iskustvo, muškarci su govno, muškarci su ovo, žene su prevrtljive, žene su ovo, či blablabla. Ako ti krećeš iz toga, ti samo ideš iz haosa u haos, iz haosa u haos. Znači, to je ono common sense, to je zdrav razum za sve stvari, znači nevezano samo za partnera. Ti prvo moraš u sebi da središ i da poređaš te neke svoje stavove, kao što sam pričala i ranije u videima. Znači, ti moraš da znaš šta hoćeš. Ja mogu se kladim da sad uvatite bilo koju ženu, mislim, jel, većinu žena koja kukaju kako nemaju... Aj sad ja ću da pričam žena, pošto sam ja žena, ali mislim, važi i za muškarce. Uvatite bilo koju ženu koja kuka za partnerom i šta, znam da je pitate, a šta ti hoćeš? Da ona bukvalno ne bi znala šta da kaže. Zato što je to tako ono, jedna pometnja u glavi, hiljadu stvari, hiljadu ono... Nema taj jedan stav, jednu crtu i da zna da je to crta ispod koja ona ne ide. Znači, ja hoću to, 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 to i to, ja sam takva i takva i srećna sam sama sa sobom, pa makar celu života bila sama, ali neću ići ispod toga po cenu. Šta god drugi ljudi kažu, šta god su pravila, šta god se očekuje mene, bole me uvo. Znači, jebe mi se, jednostavno, baš me briga. Bip, psovka. Znači, moramo imati taj stav da jednostavno znamo tačno šta hoćemo mi kao žene. Mi sebe moramo da gledamo da smo mi jedne boginje. Znači, mi jesmo boginje. To možda sad zvuči ne znam ja šta, ali to jeste stvarno tako. Mi moramo sebe vrednuti, moramo sebe voleti. To sam 100 puta rekla. Onako kako ja volim sebe, tako mene moj Ivan voli, znači moj partner. On mene tako isto voli, on mene tako percepuje, tako me doživlja, onako kako ja sebe. I kako se ja, ako ja sebe šutam i nemam samopouzdanja i ono, izigram neku paćenicu i žrtvu, on će isto tako da se ponaša prema meni i da me tako vidi. Kao i drugi ljudi, jel? Ti muškarci koje želite da imate u vašem životu. Znači, vi morate biti jedna uspešna jedinka, ali u sebi taj stav. Ne, znači, ne me za ovo spoljašnje, šta ja znam, nego da imaš taj stav da si ti žena, si ti dama pod broj 1, da ti hoćeš takav i takav tretman, da ti hoćeš to i to, da ti... Ali da si naravno spremna i to da daješ, to je jel, drugi deo. Ali pre svega moramo sebe voliti, moramo sebe, i to već sam ponovila 100 miliona puta i 100 miliona puta ste čule to, ali to ne mogu dovoljno da vam naglasim koliko je bitno da volimo sebe. Da volimo sebe na milion različitih načina. A voliti sebe, znači imam video, stavit ću ga ovdje, pogledajte taj video, tu sam pričala o tome, znači voliti sebe, to može biti na milion različitih načina, znači nije samo ono kao, da ja volim sebe, a voliš malo sutra, znači, šta, da li dopuštaš sebi da se iskažeš, da radiš posao koji voliš, kako recimo u društvu, da li kažeš svoje mišljenje ili kao ja ćutim, da li se suprotstaviš svojim roditeljima i kažeš ej nemojte me više zajebavati ovako i onako, ako je takva situacija, jel? Ili ne znam, na poslu ili na ulici ili šta god, znači to je sve ljubav prema sebi. To je sve ljubav prema sebi. Isto tako, da li ono, a ono tipa da li kupiš sebi neku sitnicu kao da pokloniš sebi, da se nagradiš, to je bukvalno, evo opet mi je nestala, ne mogu da veru. Ok, znači desilo se neminovno, a to je da mi je pukla kartica. I tako sam se iznervirala da sam morala stavim ovaj minđuš, malo se raspoložim. Pola sata sam čekala da mi se sve isprazni, mogu da obrišem. A tako sam bila u zaletu. Ne veze, znači, poslije što sam rekla, jeste bilo to da jednostavno moramo da naučimo volimo sebe. Znači, to je ono najbitnije od svega. Ali najbitnije od svega. Znači, ne mogu dovoljno da vam naglasim koliko je bitno da imate taj stav, jer prosto kad imaš taj stav, te neke žrtve, tako te nešto, ono, nikome nisi, brate, privlačan, ono, nikome. Ako ti sama sebi, ako pogledaš se u gledalo i ono kao, odmah vidiš negativno, odmah vidiš ovo ti fali, tako te i drugi gledaju. Ako se pogledaš u gledalo i vidiš, aha, dobro, recimo, okej, svesna si svojih mana ili šta znam, ne samo fizički, nego uopšte ono životno, nemam pojma gde si, šta si, ko si do sada u životu,
ali sve sam svega toga i vidiš to, ali prvo sam kako odabereš da vidiš ono što je pozitivno i kao, aha, viš kako mi je ovo super, e, ovo nema svaka žena, ovo nema svaka žena i ne znam, fokusiraš se na to. Sada lupetam, ali ono, znači, znate vrlo dobro o čemu pričam. E, telefon. Druga stvar koju primećujem, i to baš po ovom videu, znači, to je da žene ne vole kad im se kaže ta istina i to kao i svi mi u vezi bilo čega, ne volimo kada neko kaže ono ako, ako jeste, to nam se baš ne sviđa. Ali ono što sam ja rekla je istina. To primećujem ono baš dosta kod žena, da žene su naučene, tako je naša ta kultura, ono, prosto smo naučene kako su muškarci ovakvi i onako i onda mi eto možemo samo se priviknemo na to i da to prihvatimo i da tako idemo u život usput ugovarajući muškarce, gunđajući ih i ne želeći da prihvatimo svoju odgovornost. Što mislim da je ono totalno retardirano i debilo, znači uopšte nema veze sa mozgom. Kako uopšte mogu dvoje ljudi da funkcionišu ako jedno od njih neće da prihvati odgovornost za svoje postupke i za ono zdrav razum, jel tako? Znači kad imaš sebe, imaš svog partnera i vi imate taj svoj svet i nema šta ko da utiče na taj svet. Znači tu nema, ne smete da dozvolite da iko utiče na taj, na vašu priču. Vi postavljate pravila u svom životu ili ti u svojoj vezi, jel tako? I to je ono što treba da gledate. A u odnosu, ravnopravnom odnosu između dva bića ne može biti nekih igara, laži, predrasuda, kompleksa, tajni, skrivanja, sranja, gubljenja vremena. Znači to jednostavno ne može da postoje. Ako hoćeš da ti to bude uspešna veza i da imaš stvarno savršenog partnera. E znači ti kao žena moraš biti spremna na takvu jednu vezu, znači na takav odnos gdje ćeš da ono podneseš kad ti se kaže u lice istina. Ali isto tako nećeš je skrivati i ti ćeš je govoriti u lice svom partneru i bit ćeš dovoljno hrabra da kažeš, e, znaš šta dečko, tako i tako, mi se sviđa, mi se ne sviđa, povređuješ me, ovo ono. A kad ti taj dečko dođe i kaže, e, znaš šta, nemoj me ono maltretirati, ovo, ovo i ono, mi se ne sviđa, ti ćeš reći, aha, okej, dobro, porazmislit ćeš o tome i ono, malo ćeš se koordinisati, jel tako? Jer najgore od svega mi je tako kad čujem te razularene, ono, ženske, nemam pojma što, kako to da objasnim, da opišem. Kad žena krene da ono secira muškarca na 1500 delova. Ja sam uradila neke videe, postojećih ovde, u vezi toga, ja sam onako vrlo žena koja potpuno razume žene, ali ja sam vrlo, vrlo na strani muškaraca. Ja jako volim poštujem muškarce i smatram da u ovom našem društvu, u našoj kulturi su oni ultra ugnjetavani. Znači, ultra. I znam da to zvuči skandalno mnogim ženama kao šta, seljačine, kako se ponašaju, nemaju manire, nemaju, o, jeste, jeste, jeste. Ali, slažem se, jesu seljaci i imaju tako idiotske manire, imaš raznih muškaraca, tako, okej, slažem se ja i doživjela sam naravno svoj koži milijun puta neki balon da se ponaša pre meni ovako ili onako. To se stoji, ali ja sam na njihovoj strani, smatram da su ugnjetovani baš zato što mi kao žene nećemo da prihvatimo odgovornost da mi učestvujemo u tome kakvi su oni. Da mi tu ono se pitamo i dajemo glasa, nego mi posve guramo na muškarce kao a da, on je ovako, on gleda druge žene, on je ovo, on je ono, on je nevaspitan, nekulturan, on pije, on je lenj, bla bla bla. Znači, ono kao, ti kao žena, i to znači mi, ko je odgajao, uglavnom majke odgajaju decu danas, što je totalno pogrešno, ali to je činjenica. Znači, kako ćeš ti tog svog sina, razumeš, ono, da odgojiš, da bude pravi muškarac ili ne? Znači, mi žene doprinosimo tome. Znači, mlade majke koje imaju mušku decu, također kao i mi žene, ono, slobodni radikali koje šetamo ulicom i šta ja znam, i tolerišemo razne stvari. I mi žene koje smo u vezi, koje imamo partnera, kako mi se ponašamo, kako se ponašamo u društvu, kako se ponašamo u bilo kom društvu gdje postoje muškarci. Šta, ono, čuješ kako zezaju se na ovaj način, na onaj način, pričaju ovako i onako o ženama. Znači, ti moraš uvijek biti tu spremna da kažeš svoje mišljenje, da pokreneš tu jednu novu, ono,
Jer me razumete šta govorim? Znači, ne možemo samo sve stavljati na muškarce kao oni su, oni su, oni su. Brate, nisu. Što ćutiš, što ne kažeš nešto? Znači, ti ono, evo, recimo, ova devojka i mnogi devojke koji su mi pisale ranije žene, ne znam, evo, moj muž je ovo, moj muž je ono, da, ali ne možeš samo moj muž je. To kad čudim tu rečenicu, ono, znači, nije samo tvoj muž, ti si tu. I zato sam ja rekla u tom videu što nisi odreagovala, znači kad je to se sve dešavalo, ne znam, nije ti prijalo nešto od tvog partnera, što ne, nisi reagovala tada? Najgore kad nešto se dešava mi ono kao, ne odreagujem i onda posle o tome razmišljamo 150.000 godina, krivimo babu, dedu, muža, koga god, znači, nego, mislim ono, a mi tu konkretno učestvujemo. Znači, mi kao žene uvek dajemo taj svoj doprinos i mi treba to da prihvatimo tu odgovornost i amin, tačka. Znači, jednostavno, to je vrlo, vrlo bitna stvar. Ne možemo samo krivo muškarce, muškarci su takvi kakvi su, zato što oni ko žive, znači, žive zajedno sa nama, ženama na ovoj planeti. Znači, nema još nekog. Imamo samo muškarci i žene. Znači, nije bitno, ovaj, seksualne sklonosti još nisu bitne. Znači, muškarci i žene postoje u jednoj zajednici i to je to. Nema šta. Kad učuješ tako neki taj stereotip, ja ne znam, to su muške stvari, ah, to su muške osobine, ah, muškarci, a muškarci, znači ja ludim od toga. Nisu to bre muškarci, znači, muškarci su super, super, nego ti kao žena si čopava, razumeš, i nećeš da kažeš, nećeš da ono, razumeš, nego kao, ti muškarci, muškarci. Mislim, ono, brate, ono, stani lepo. Znači, sad da se vratimo na to što su me neke žene bukvalno shvatile. Ja, znači, sam uvek za jedan ravnopravan odnos u vezi, što znači, kad god hoćeš, kad god ti nešto smeta u vezi, kod tvog partnera, ako se ponaša kao retard u vezi nečega ili šta ja znam, bilo šta nešto ti zasmeta. Ja znam za to da prvo kreneš iz te tačke ljubavi da pričaš sa njim, znači razgovor koji je pun ljubavi, strpljenja, znači da se vidi da ti u stvari hoćeš da napreduješ sa tim partnerom, da hoćeš da dođeš do nekog rešenja. Znači to je ono što je bitno. A psovke, lupanja vrata, svađe i šta ja znam, to je mislim tako ono, totalno ne znam, kako da kažem, jedno detinjasto ponašanje. Eto, to je ono što mogu da kažem u vezi toga. I pogrešno ste me to shvatile u ovom videu koji je bio, znači ja sam to rekla u tom smislu, u afektu, znači ono kao što, kada se to nešto odigrava, znači onda pričaš, onda kaže, ej, stani, ljubavi, stani, ja ti kažem, znači ne znam, poređuje me to, ne znam, bojim se toga ili ne znam, ne mogu ni da ti objasnim iz kojih razloga, nervira me to što radiš, molim te ako možeš, nemoj to raditi ili šta znam, daj mi malo vremena, se naviknem ili bla bla bla, šta god, znači šta god je u pitanju. Ali da se tu vidi, da se komunicira sa ljubavlju, da se komunicira sa jednom ženom, da se tu dođe do rešenja, da ti voliš to biće, da nećeš da ga ono progutaš sada od besa. To je ono što je po mom mišljenju, što su esencijalne stvari, da se manifestuje jedan savršen partner i da uopšte ono kao u vezi, ako već imate partnera svog, znači ono kao procvetate i dođete do renesanse, i da ono uživate i da to traje i traje i traje. Znači, najbitnija stvar je da dvoje ljudi oboje žele da napreduju zajedno. To je ključ svakog uspešnog braka i svake uspešne veze. I sa tim ću da pređem sada na temu braka i razvoda i tako tih stvari. Znači, znam da su to vrlo onako osjetljive teme i vrlo je to sve pipavo i tu hiljadu stvari, ne znam, ulazi u obzir i šta znam. Ali, po mom mišljenju, ako dvoje ljudi su u vezi i jedno od njih ne želi da napreduje i stalno je zaglavljeno u jednom određenom nivou, ja mislim da tu, ono, nema šta dalje da se priča. Eto, po mom mišljenju, ja znam, mislim, znam kako razne su žene, različiti smo, mi imamo ovakve, onakve strahove, ovo ono frka i šta znam, ali ja znam po sebi da ja bih jedino mogla da budem u vezi sa nekim ko stvarno hoće da napreduje dalje sa mnom u životu. Ako on to ne želi, ja ne bih mogla da ostanem u toj vezi, znači to znam po sebi. Koliko god to zvučalo, ne znam, dramatično i ovako i onako, mislim da je zdravije nekad biti raspuštenica, jel? Znači da se razvedeš od partnera, Bože moj, u Srbiji razvod, kakav skandal, ono skandal, kao da smo pećinski ljudi. Nego ostati u vezi i, kao što sam rekla u videu, znači prošlom,
ono, biti kao, ne znam, hiljade i hiljade žena koja, ono, su u braku, ono, trunu lagano svaki dan, sve, sva muzika u njima, onako, mre i zamire i sve lađe tonu i bla, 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 znači, stvarno, ja radije bih bila, ne znam, kakva god u očima drugih ljudi i ne znam kako se razlikovala od standarda i šta ja znam, nego bila u vezi u kojoj patim, u kojoj nemam nikakvog duhovnog, ono, hrane za glavu, za dušu, za radost i bilo čega. Znači, to pod broj jedan. I uopšte, žene koje žele da uđu u vezu sa nekim, treba da razmišlja, znači, zašto one to žele, zašto ti sad hoćeš da, ne znam, zbog deteta, zato što treba da imaš dete, zato što jako želiš dete ili zato što, kao što je ta devojka koja mi se bila javila, znači to je isto, ili zato što sad ne znam imaš koliko godina ili ne znam, bla bla bla, znači to su sve tako neki razlozi koji su jako pod znakom pitanja, znači vrlo su plitki razlozi. Znači ti pod broj, znači to mi je ono kao naj... esencijalno. Ti želiš da budeš sa nekim zato što želiš sa nekim da napreduješ i da deliš život sa nekim i da prosto, eto, imaš nekog pored sebe, zato što to želiš ti iskreno i to ti prija. Ali da isto tako, vrlo lako, radosno i srećno možeš da živiš sama do kraja života. Znači, to je vrlo, vrlo bitna stvar. Vrlo bitna stvar. Da ti ne treba taj partner da bi preživjela, ti ne treba on da bi ono bila se osjećala ženom i ne znam ništa. Iako je to nešto predivno i nešto ultra lepo živjeti sa nekim ko je ono fantastična osoba, ko nas ispunjava, ko nas svaki dan nasmeje, ko je ovakav, onakav, prelep, ovako, na razne načine. Sve je to jako lepo, ali da bi to imao pored sebe ti moraš da ono kao... imaš taj pravi razlog u sebi zašto to želiš. I da budeš ono rešena da jednostavno si već sama sebi dovoljno ovakva kakva jesi i kao ono što sam rekla na početku, znači da nećeš da se spuštaš i da prihvataš ništa manje od onog savršenog. Zato što savršeno daješ i savršeno želiš da primaš. E, tako da, znači ja sam uvijek za tu varijantu. Recimo, znači pogotovo što se tiče dete, znači ja, moji roditelji su se razveli kada sam ja imala 3 godine, što je bilo vrlo strašno i kasnije sam imala jako velike ono, izazove kao child u vezi toga i šta ja znam, bla bla bla. Ali znam, 100% znam da bi mi bilo milijardu puta gore da su ostali zajedno jer bi ja bila ono, znači ne znam, psihički bi me pojelo sve to. I ove, nesrećni brakovi su nešto što, to ono kad čujem kao, ja, pa zbog deteta, pa ne znam ovo, pa ne znam ono, ma brate, ono, nekako dete osjeti tačno kad je brak sranja, osjeti taj hejt, osjeti sve, ne možeš da prevariš dete nikad, samo će mu biti još gore. I ove, naravno, to je jedna, kao što rekla moja gledateljka, znači to je proces. To je proces i to uopšte nije ono kao, ha, dobro, sad ću se razvesti, cool, ok, ajde, zdravo, idemo dalje. Mislim, jeste kad odlučiš, ali to je proces, znači tu se suočavamo sa raznim strahovima, to kao ostati sam, šta će drugi ljudi reći, kako ću zaraditi, kako ćemo umriti od gladi, hoćemo ne znam ovo, kako sam ja sad propala žena, ne osjećam se kao žena, nisam ostvarena, bla, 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 hiljadu stvari, ali verujte mi, svaki taj razlog koji sam sad nabrala nije vredan toga da ostanete u jednoj zajednici koja vas čini da umirete svaki dan. Po mom mišljenju, znači to je moje lično mišljenje. Ja jednostavno, to je onako kako bi ja, kako ja razmišljam. Jednostavno, u mojoj glavi to nema smisla. U mojoj glavi je svaki dan toliko vredan i svaki trenutak, pogotovo kad imaš decu, kao što sam rekla, pa što sam videla, znači, što je vrlo, vrlo odgovorna stvar. Kad imaš dete, pa ti, znači, nema. Ti, ono, kao ti si na drugom mjestu, dete je na prvom mjestu. I ti uvijek moraš da razmišljaš za dobrobit svog deteta. Znači, ako to tvoje dete tebe vidi skrušenu majku, žrtvu, kako će to dete postati žena ili šta god da je muško dete, njima. Znači, kako će postati osoba? Da li će se osjećati dobro, da će imati gomilu krivice, jer je majka uvijek bila tužna i uvijek je, ne znam, bla, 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 bla. Mislim, ja znam 1000 priča i 1000 ljudi koji su meni bliski, znači, šta, rođaci neki kako su živeli i šta znam, kakvi su imali brakove i u kakvim zajednicama smo i mi sami odrastali, šta, znači sve ja to znam i svi mi to znamo, znam da ima 1000 vas koji ono,
znate to vrlo dobro na svojoj koži, ste osetili kako funkcioniše zajednica koja nije u skladu. Tako da to ne bih nikom poželjala i po meni nema izgovora, znači nema jednostavno razloga koji bi mogli natrati jednu ženu da ostane u braku kojem funkcioniše. Kao što sam rekla, znači to jeste proces kao i sve u životu, tako, i tome treba dati vremena, snage i ljubavi da se to prođe, znači lagano, ali je moguće. Ali je moguće. I ima života i nakon braka, naravno. Tako da, eto, znači to je onako briefly moje razmišljanje o cijeloj toj temi i ono što je po meni najbitnije to jeste da mi kao žene ili muškarci, nije bitno, znači bitno je da prihvatimo tu odgovornost u jednom odnosu. Znači ako ti hoćeš, znači jedan odnos to nije zajebancija. To ide mnogo truda, živaca, strpljenja, ljubavi, razgovora. I to je nešto što ne možeš tako lako da se upustiš u to i sad očekuješ da će muškarac se veda reši i on će uvijek biti i kriv i on uvijek mora da bude pokretač i on uvijek mora da bude inicijator i bla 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 bla, ti ćeš onako samo da, nemam pojma, zamišljaš nešto i da tripuješ i šta znam, ne, znači to je vrlo jedna ozbiljna stvar u koju treba ući onako spremno. I zato prvo mi kao žene, znači kao osobe moramo biti spremne za to, spremne same sa sobom, znači da kao sama kad živiš jedna jedina, razumeš, budeš srećna pa onda tek možeš da primiš neko drugo biće u svoj život i da budeš srećna sa njim. I još jednom ću da kažem to za ulozi muškarca, znači molim vas žene, dajte im šansu, jednostavno muškarci su super, samo malo više tog razgovora, malo više, i uvijek reagujte, uvijek zastupajte ovaj naš ženski rod, onako kako treba, nemojte da pustite da i dalje vladaju ta neka razmišljanja iz pećinskog doba u njihovim glavama, i da oni misle to, nemojte se ponašati kao divljakuše, nemojte se ponašati kao neke glupače, nego jednostavno kažite svoje mišljenje. Budite ono, ali na jedan lijep način, na jedan ono način sa ljubavlju i sa strpljenjem. Jer su muškarci stvarno super i živjeti sa partnerom je fantastično i ne znam, to je beskraj radosti, eto. I to je ono što bih mogla poželim svakoj od vas ili svakome od vas, znači nije bitno da ste muško ili žensko, kao što sam rekla, znači sve ovo važi i za muškarce. I to je to. Znači, živjeti sa nekim ravnopravno i oslobođeno od svih tih nekih predrasuda i svih tih nekih priča, zato ni ne gledam televizor. Televizor je pun tih sranja. Reklame su pune tih sranja. Znači, to totalno to je ispiračina mozga, ono žestoko. Odnosi između muškaraca i žena, znači to, pogotovo tako te neke emisije, šta znam, ja to ne usuđujem se da gledam, to je otrov za mozak, otrov za odnose i nikad ne bi mogla budem deo toga, definitivno. Kao i sve, to se skroz ogleda i na druge ove oblasti u vašem životu, znači meni je to kao i ostale stvari u životu, znači ja skroz krojem neka svoja pravila. I u mom flapastom svijetu, dobrote, vilenjaka i ne znam, šuma i cvetova, ja jednostavno imam takav i takav odnos sa svojim partnerom i uopšte prema muškom rodu i jednostavno to su pravila koja sam ja izmislila, ja se toga držim. Ne razmišljam uopšte, znači na kraj pameti mi nije šta vi mislite, šta misli komšija, šta misli moji roditelji, moji rođaci, dalji, bliži. Istina. Evo, snimam. Snim? Marka, sad sad došao kod mene. Šta sad, smijeti? Ne, smijeti ću. Snimaš sad? Da, šta si kupio? Ajde, tamo da snimiš. Uručivanje jednog poklončića. Pođimo. Evo, a baš pričamo o muškarcima. Ženski. Kada vidite šta je meni moj muškarac. Vidite kako mi je lijepo. Ja. E, sa šta on ima? Šta si? NYX! Oh my god! Professional makeup! Aaaa, kako je dobro!
Šta si mi kupio? Jo, majko mila. Kupio mi čaj na glakove, pa sad ću popizdeti. Pogledajte ovo. Znači, ne, Ivaniću, prevazišao si sebe. Evo, vidite, ženeče, ako hoćete imati ovako srećan odnos, slušajte ove moje savjeti što sam rekla. Možda nisam u nekim stvarima, ne znam koliko uspešna, ali u ovome jesam. Jo, kako je lepo. A ja odmah radim ovaj review. Jo, kako su dobre. Jer mi veruješ da sam ove gledala na eBayu i baš sam htjela ove neonske sve nijanske. Jo, kako si mi iznenadio, čoveče. Eto, dragi moje radnice svetlosti, ako želite da imate ovako nekog ko vas voli i partnera, verujte mi da je to moguće, ali prvo vas molim, znači, da sebe volite. To je ono što je najbitnije. I poslušajte ove moje savete, pogledajte ove moje videe koje sam radila na tu temu. I to je to. Ljubav vas puno. Ćao!